Vlada Srbije treba da formira Savet za srpski jezik, a njihov posao će biti da brinu o poštovanju službene i javne upotrebe ćiriličnog pisma. Mi sada razgovaramo sa Zdenkom Lazarom, diplomiranim filologom masterom iz Šida. Kažite mi, šta mislite o predlogu zakona o dopunama o zvaničnom pismu? Što se tiče same ćirilice, mogu da kažem slobodno da ćirilica jeste u zvaničnoj upotrebi u Republici Srbiji. Ne samo u zvaničnoj upotrebi, nego pre svega i u Ustavu Republike Srbije stoji da je zvanično pismo Republike Srbije ćirilica. Samim time bi trebalo prvenstveno ne samo natpisi pojedinih radnji, nego i pojedinih kafića i svih uslužnih objekata bi trebalo da budu napisani ćirilicom. U upotrebi je potrebno da bude prvenstveno ne samo u takvim objektima, nego i u objektima javne delatnosti koji se bave time i da bude zastupljeno u svim dokumentima. Međutim, tu je mali problem što se tiče samih dokumenata, jer po nekom nepisanom pravilu, ako je dokument pisan ćirilicom, potrebno je ljudi koji ga popunjavaju da ga popune ćirilicom. Ako je dokument pisan latinicom, po tom nekom istom nepisanom pravilu, trebalo bi da ga popune latinicom. Međutim, stojim iza toga da je potrebno ne samo ćirilicu, nego i drugo pismo, latinicu, da usvajamo i da koristimo paralelno. Jer to je bogatstvo srpskog jezika, da smo jedan od najbogatijih jezika, jer možemo da koristimo paralelno oba. Šta je potrebno za opstanak ćirilice? Da bismo sačuvali ćirilicu, prvenstveno je potrebno da i knjige koje se objavljuju, da budu objavljene na ćirilici. Potrebno je da se što više štampanih dela koje naši savremeni pisci, pesnici, ali ne samo oni, nego i elektronski mediji i svi ostali, koriste ćirilicu kao jedno od pisama, odnosno kao pismo koje je u zvaničnoj upotrebi u Republici Srbiji. Samim time ćemo pospešiti što veće korišćenje samog pisma, ali i razviti svest ljudi da živimo na teritoriji Republike Srbije, odnosno da smo državljani Republike Srbije, gde po zakonu i po Ustavu jeste da mi možemo da koristimo oba pisma, ali u zvaničnoj upotrebi treba da bude to jedno pismo. Zašto se ćirilica potiskuje latiničnim pismom? Zaista mislim da se ćirilica ne potiskuje latinicom, međutim, pošto je data sloboda u potpunosti svim ljudima da koriste jedno i drugo pismo, što je svakako zagarantovano i Ustavom i zagarantovano je i Zakonom Republike Srbije, potrebno je, zato sam i rekao, potrebno je što više da se trudimo prvo pojedinci, onda i svi ostali da ćirilicu koristimo što više. Nažalost, ono što sam rekao, društvene mreže i svi ostali mediji koji nas prate, većinom je upotreba latinice. Da li zato što je to svetsko pismo ili zato što komuniciramo na različitim jezicima, na različitim stranim jezicima koji ne koriste ćirilicu kao pismo, možda je zato došlo do blagog potiskivanja. Šta mislite, da li bi u školama trebalo izbaciti latinično pismo? Ne slažem se u potpunosti sa time da bismo trebali da izbacimo latinično pismo, s obzirom da, kao što sam i gore pomenuo, srpski jezik je najbogatiji jezik na svetu. Imamo najjednostavnije pismo i treba da koristimo prvenstveno ćirilicu i ono je u svim školama zaista u upotrebi jer je potrebno. A latinicu ne bi trebalo da izbacujemo jer recimo određene hemijske elemente ili određene fizičke veličine, jedinice SI sistema, mi ne možemo da obeležavamo ćiriličnim. Naravno, bilo je to pokušaja ranijih godina da se takve stvari usvoje, ali ipak mislim da je potrebno zadržati latinicu jer treba da naučimo decu jednim i drugim pismom. Ne treba ništa da izbacujemo, ništa da ukidamo, ali samo da se sve knjige koje su štampane i koje se deci daju na korišćenje, da one budu prvenstveno na ćirilici. Zatim, ako postoji neka veličina koja treba da se obeleži latiničnim slovima, te veličine da se obeležavaju, a sve ostalo da bude napisano ćirilicom. Hvala vam na razgovoru. Čuvanjem ćirilice čuvamo i tradiciju srpskog naroda. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.